Pozdrav ljudi, ja sam Gubenito. Dobrodošli ljudi u najnoviji video. U današnjem klipu, kao što možete vidjeti, tu su ključevi od Seata, tu je i tata. Hoćemo brzo da trčemo do tate. Lajkite klip dok trčim do tate. Pozdrav! Slušaj tata, jedno pitanje za tebe. Da li bi ja mogao gledaocima da pokažem kako zapravo Seat izgleda? Nismo dugo pokazivali da im pokažem kako je u stvari dobar Seat. Pa normalno. Znači da je neverovatan auto. Ko će da ga kupi, nek se javi u DM. A to bi stvarno bilo dobro. Zašto ste ljudi auto, evo, još malo će se raspasti. Auto je slavan. Ide 160 autoputa, ali nemojte ovo stvarno da ide. Mislim, ide stvarno. Nemojte da probavate. A nemojte da probavate. Raspašće se odmah. Hoćeš sad izađemo na autoput? Ajde. Ja se sklanjaju BMW-i, sa 190 se sklanja, blicam BMW-u i sklanjaju. Misliš? Oće hteti? Šta misliš? Onog presretača smo blicali. Da, blicali smo i on se odmah pomeri. Ljudi, znači stvarno ovo ništa nije fake što priča. Uglavnom sad ćete vidjeti kako zapravo izgleda Seat. Pošto ja još nisam kupio svoj auto, ali uključite pored subscribe obaveštenje, zašto uskoro krećemo sa live-ovima. Tražim moj prvi auto. Vi ako izađete i pogledate Seatčinu, vidite kako on izgleda. Pomislili bi, stvarno odličan auto, lepo izgleda. Stari malo auto, ono, ali dobro je, da lepo je očuvano, ono, da, to bi ja rekao, ali mislim sad ne bi to rekao više. Mašinica iz polja, iz unutra, jel tako? Naravno, sve zajedno sa onim branikom, što sam ga ja zjebo, koji tandrče. Okej, znači kako se otključava? Otključava se ovako, treba da kliknete. Nijedno dugme ne radi. Hoće hteti dugoće, a? Ovo, vidi, može da se vrti koliko hoćeš. Šta? Da, dobro, znači, evo, otključili smo ga. Au, koliko je dobar auto. Ala. Ne, ovo tata ne sme da vidi. Alo, šta sam uradio? Evo ga, uspeo, dobro, otključen je. Čekaj da vratimo ovo. Evo ga. Da vidimo. Au, to je mene zavolilo. Šta je ovo? Da, to je čisti uredan auto. Može li ovaj auto da upali, brate? Ma neću ga vozat, brate. Šta ću ga vozat? Nema razloga za vožnju. Da ga izbacimo iz brzinice, a može li da upali, a? Opa, vidi ga, može. Mu radi gaz. Zapravo, ljudi, može i da krene i da stane. Da ubacim ja u prvu i da ga ugasim. Prvi test je prošao. Drugi test su ova vrata. Odličan test. Mogu da se zatvore, na to sam mislio. Mislim, to je malo retka pojava ovdje kod ovog auta da može da se zatvore vrata. Druga vrata su mu nevjerovatna, ljudi, nadam se da vam se sviđa. Znači, ukoliko vi želite da izađete iz auta, ajde, izlazi. Što ne, čekaj, malo su vrata. Nisu strašna vrata, okej, znaš kao, malo smo ga koristili pa više... Ne može ni da se uđe, ni da se izađe. Šta je ovo, brate? I stvar koju ja bukvalno nisam primetio, ovaj auto imamo jako dugo, je da su mu retrovizori različiti. Zamislite tek da je onaj neki stari auto koji ima samo levi retrovizor i ovaj srednji retrovizor. S obzirom da vidite u kakvom je stanju ovaj ovdje deo auta, mi ćemo uraditi izazova. Ajde da sednemo na suvozačevo mjesto i da probamo da se izbavimo iz auta. Hoće se otvoriti ova vrata? Otvorio sam ih. Kapiram, ako uđem i zatvorim ih, više nikad neću izaći odavde. Zašto mi je dupe mokro? Šta je ovo? Šta je ovdje mokro? Sad kapiraš kao krenuli smo vožnju, lupom tata me negde vozi. Sad vremen na kasnije. Okej, završili smo sa vožnjom, ajde sad da izađem iz auta. Ajde. Postoji rješenje, nemoj da paničiš, Kristijane, postoji rješenje, veri mi da postoji rješenje. Ovako da otvoriš, pa druže, znaš kad bi se ovog setio da... Da me nisu poučili. Znači imate obuku za Seata. To vam je kao kad u nekoj zgradi nastane požar i onda ono izlaz za kao kao vanredni izlaz iz zgrade koja je u požaru. E pa i ovaj Seat je bukvalno, auto nije u požaru, auto je u kanalu. Sad kao i svaki gospodin koji stavlja auto na oglas, ja bi slikao ovako Seat, evo ovo je jedna lepa fotkica. Ovako još jedna lepa fotkica, stvarno ne izgleda lošo odavde. Još jedna šmekerska ovako od nazad, bukvalno od nazad super izgleda, kao neki mali sportski. Ne bih na primjer snimio isto još neki nedostatak, da ovdje nemaš gdje da se nasloniš, da treba da lebdiš u nebu, mator, ili ako tata da gas, ili ja ako vozim, suvozač će ovako, brate, da ide unazad. Ovaj glavu ima? Ovaj nema. Ajde, daj mi bar jedan dobar gepek. Jel mogu da dobijem jedan dobar gepek? Ispuštuj. Ovo mi se sviđa, jel vidite ovo? Vidim, može da se zaključa. Zar u ovom auto može išta da se zaključa?
Ok, zamislite scenu da zaključam brate u gepek i kasnije ne mogu da ga otključam i zauvek ostane ovde. A dobro, bar ako kupite Seata, možete da idete, da krenete, stanete, možete i prozore da otvarate. A kako se prozori otvaraju? E, ne znam da ćemo... Ne, nisam to hteo da uradim. Mislim, zapravo se ovako otvaraju, ne šalim se. Uzmete ljudi prozor ovako za poneti. Ok, da li da zbog videa rasturim prozor, a? Ćao, ćao. Definitivno, prozor ostaje ovako, znači, ne zato što ja ne znam, nego zato što to tako mora, mora da ostane, ipak je leto. Seat neće sam da se zatvori, mora. E, ad mogu bi još jedan test da uradim, na primjer, tata ovdje da stane, ja da se zaletim i da zakočim i da vidimo da li ima dobre kočnice, ali ne bi baš da ubijem. Ima lepe izduve, ljudi, ovi izduvi su najnoviji, vidite kako se zove, malo su naugljanisani, mislim da će se raspasti ako bi malo... Ako bi malo jače kucu. Ali ako ste kojim slučajem i dalje zainteresovani da kupite Seata, nema problema ljudi. Ja bi vama prodao Seata, pa dajte koliko date pare, zašto? Mislim da ga ne bi želili ni na otpad. Kakav sam ja to gazda auto, pogledaj šta liči sedište. Ja ostavio ključ od auto unutra, pa neko se provoza ko želi. On dao na giveaway u sred videa Seata. I tata, šta kažeš, koja je finalna cena Seata, znači za koliko neki fan da kupi Seata? Ajde da licitiramo. Misliš? Pa da. Početna cena 300 eura. Ko da više? Znaš ti koliko veliku antireklamu sam ja napravio? Zašto? Pa dobar je auto. Dobar je auto, stvarno. Pa, počinjemo od 300, a nemojte više od 1500 nuditi, to je realna cena. 1500, nek pogledaju. 2001. godište. Dobro, ali ja sam pokazao kako mi je stanju auto. Dobro, cena mu je... To nismo trebali da pokažemo. Cena mu je 1500, samo danas sniženje prvi neka kupi. Au. Samo danas, pa tako ide reklama na onim šopovima tamo. A dobro, mi nismo šopovi. Ja se sprdam s ovim autom jer se raspada. Danas, samo danas, veliko sniženje sa 1500. Javite se ljudi na Instagram, ko želi sa informacijama, mi ćemo vas kontaktirati i to je to. Možda neko od vas bude vozio ovog Seata. Evo ljudi, za kraj videa da čujete malo i zvuk vodice. To bi bilo to što se tiče ovog videa, ako vam se svidio, vi ga lajkujte. Subscribe-ite se, uključite pored subscribe, ono obaveštenje za još vlogova. Vidite u kakvom je stanju Seat, ukoliko želite da ga kupite. Full ekstra. Full ekstra, znači vidjeli ste full AMG oprema. Jel AMG, tata, jeste? Da, kopija Mercedes. Kopija Mercedesa. Do sljedećeg videa, zlatni bratovski ljudi. Ćao.